Ovo to ne valja nikako. Kada do čega idem u penziju? Da smanje oni to. Da prime mladi. E, za to. Da smanje onda mladi zapošljavaju. Ovo je naopako. Ne mislim da je fair ovo. Situacija je teška trenutno. Šta će se dalje dešavati, zavisi od moćnika trenutno. Ne znam, radi bi da preskoči. Nemam pojma o ti. Nisam razmišljao tome. Jesi zaposleni? Radio sam 18 godina u Jasenu, sad trenutno radim nigdje. Kada će mlađi da stignu na red? A, to nikada ti. Kad budu ovi stariji otišli u penziju ili poistaravali ove druge, onda može.